Kreativni umovi širom sveta, a to su arhitekte, umetnici, zanatlije, dizajneri, inženjeri, preduzetnici, istraživači, naučnici i mnogi drugi svakodnevno smišljaju nove ideje. Ideje nastaju u različitim oblastima, od umetnosti do veštačke inteligencije, od mode do poljoprivrede, od obnovljive energije do maloprodaje i na svim ostalim poljima. Zbog toga danas govorimo o Svetskom danu intelektualne svojine koji će biti obeležen širom planete, a moja gošća je Danijela Zlatić-Šutić, pomoćnica direktora Zavoda za intelektualnu svojinu. Dobro jutro, dobrodošli. Srećan vam ovaj dan. Hvala. Srećan nama svima. Nama svima, tako je. Danijela, ideja je danas najskuplja stvar i najteže je osmisliti dobru ideju. A onda kad mi nekako dođemo do nje, želimo i da je zaštitimo. Pa da krenemo od toga, Zavod za intelektualnu svojinu je naša najvažnija institucija koja se bavi zaštitom intelektualne svojine. Da gledoci čuju konkretno šta to znači i kakvu svest mi imamo o tome. Hvala vam, Monja, što i na pozivu i za gostovanje. Pa evo, danas je ovaj služi dan, Svetski dan intelektualne svojine služi upravo da se podsjetimo značaja koje imaju prava intelektualne svojine u našem svakodnevnom životu i radu. Mi smo kao Zavod za intelektualnu svojinu centralna institucija u našoj zemlji i prema zakonu o ministarstvima imamo jedini nadležnost za zaštitu prava industrijske svojine i autorskih i srodnih prava. Znači, u našem nadležnosti su stručni poslovi koji se tiču patenta, žiga, industrijskog dizajna, oznaka geografskog porekla, topografije poluprovodničkih proizvoda, a s druge strane imamo ovu drugu grupu prava, autorsko i srodna prava, i u tom domenu gde nema formalnog postupka zaštite, jer su sama ta prava zaštićena samim svojim nastankom, za razliku od ovih prethodnih prava industrijske svojine. I pored, da kažem, nadležnosti za vođenje postupka zaštite, naš zavod predstavlja Republiku Srbiju u međunarodnim organizacijama koje se bave zaštitom prava intelektualne svojine. To su Svetska organizacija za intelektualnu svojinu i Evropski zavod za patente. U Evropskom zavodu za intelektualnu svojinu, gde su članice praktično članice Evropske unije, imamo ulogu posmatrača, ali zaista, da kažem, aktivno primenjujemo sve te principe i prakse iz međunarodnih propisa u naše zakonodavstvo, što je naša obaveza, i u pregovaračkom poglavlju 7 za usaglašavanje naših propisa sa propisima Evropske unije. Danijela, mogu da kažem da nije ni malo jednostavno. Znači, trebalo bi da obratimo pažnju šta se podrazumeva da je kao zaštićena intelektualna svojina, a šta bismo mi sami morali da dođemo kod vas ili već na koji način se to radi. Ajmo sad da krenemo do obeležavanja ovog Svetskog dana. Evo, krovna tema Svetskog dana intelektualne svojine ove godine je intelektualna svojina i ciljevi održivog razvoja i izgradnja budućnosti uz pomoć inovacija i kreativnosti. I kakav je aktualni moment generalno u svetu kada govorimo o intelektualnoj svojini? Pa, možemo da kažemo da je intelektualna svojina upravo prema toj agendi 2030, još 2015. na samitu, je li tako, Ujedinjenih nacija, kada su usvojeni ti ciljevi održivog razvoja, ključna uloga je intelektualne svojine upravo u tome, jer se sa time praktično u rešavanju tih problema za postizanje tih ciljeva održivog razvoja, znači da očuvamo našu planetu, da je ostavimo boljem stanju nego što smo je zatekli ili bar u istom stanju, da se smanji siromaštvo, glad, da se praktično obrazovanje bude dostupno svima, da se ekonomski rast, da kažem, postiže. Kako prava intelektualne svojine konkretno imaju ulogu, jeste upravo da se napravi jedno okruženje koje će biti podsticajno za sve autore, inovatore i druge kreatore tih, ajde da kažemo, dobrih ideja koje mogu voditi ka nekom boljoj budućnosti, tako što im se obezbeđuje ekskluzivitet, znači ponopor na onome što stvore za neko određeno vreme i nakon isteka određenih prava, da kažem, od kojih mogu da stiču materijalnu korist i od kojih mogu da žive, ona će postati javno dobro. Ali, da kažem, za to neko određeno vreme, znate, da bi neko ulagao i rizično ulaganje i u neke inovacije koje zahtevaju zaista, da kažem, ne mala ulaganja, ako nemate tu, da kažem, na kraju taj ekskluzivitet, praktično nećete biti motivisani da ulažete. I kakva je onda uloga autorskih prava za ostvarivanje ciljeva održivog razvoja kada govorimo i o ekskluzivitetu? Da. Evo, ako imamo s jedne strane te tehničko-tehnološke inovacije gde uvek govorimo, kažemo, o patentima. Znate, to nam je možda i nekako jasno zato što imamo uređaje koji, da kažemo, konstrukciju novih uređaja koji proizvode energiju iz alternativnih izvora ili bolje iskorišćenje, nove lekove i tako dalje. A s druge strane, kad govorimo o autorskim srodnim pravima, govorimo o nekoj kreativnosti. Kako to
da kažem, služi tim održivim ciljevima, pa jednostavno, znači, najočiglednije je to u onoj dostupnosti obrazovanja. Sami smo bili svesni da tokom pandemije zapravo tehnologije koje se baziraju na autorskim pravima, to je računarski program, je li tako, su nam omogućile praktično da mi dobijemo informacije i znanje i obrazovanje i da se obrazujemo od kuće praktično na bilo kom kraju sveta. Samim tim, ta veća dostupnost tih obrazovnih materijala i sadržaja će i sniziti cenu pristupa njima. Znači, to ne znači da je to besplatno i dalje. Znači, autori treba da uživaju naknadu za svoje, da kažem, autorska dela koje mogu biti ti udžbenici, ali, da kažem, i te razne aplikacije koje služi u obrazovanju. Praktično, znači, tu imamo dva aspekta, računarski programi koji to omogućavaju, tehnološki koji su predmet zaštite autorskih prava, imamo sadržaje koji su dostupni za obrazovni svima u svetu. Tako da, evo, to je jedna, ako najočiglednija uloga autorskih prava. Kakva je onda uloga, odnosno uticaj veštačke inteligencije na očuvanje autorskih prava? Sad ne govorimo samo o kreativnosti, nego kako da se zaštiti ta intelektualna svojina, ako već s druge strane imamo veštačku inteligenciju koju mislimo da ne možemo baš da ukrotimo i kanališemo u potpunosti. Pa evo, mi govorimo sad o veštačkoj inteligenciji kao da nam je, ajde da kažem, pala sa Marsa. Zapravo smo i mi stvorili. Veštačka inteligencija zapravo je čovjek stvorio i naučio mašinu da razmišlja i praktično interpretira neke ideje i stvari kao da je i čovjek. Tako da i mi smo odgovorni za to, ali veštačka inteligencija, tehnologija veštačke inteligencije zaista nam je donela mnogo toga dobro. Praktično ne možemo, nismo ni svesni koliko je koristimo u svakodnevnom životu i u privredi i mi. Ali s druge strane, treba naći taj balans i, da kažem, na pravi način da kažem, koristiti te resurse veštačke inteligencije, pogotovo, recimo, te utice koje imaju negativno u vašoj, recimo, oblasti za medije, za sadržaje koji se koriste u žurnalizmu, u novinarstvu. Veštačka inteligencija, samo da gledaocima bude jasno, veštačka inteligencija koristi informacije koje mediji stvaraju trošeći sobstvene resurse, bez ikakve naknade. Razmišlja se o tome da se uredi to tržište, slobodno mogu da kažem, dokle se stiglo i koliko se zapravo koriste sadržaji koji su drugi stvorili trošeći svoje resurse. Pa evo, to je veoma, ajde da možemo kažemo, vruća tema u svetu. Znači, postoji forum... To je trenutno baš aktualna pitanja. Baš je aktualna tema. Znači, postoji forum u Svetskoj organizaciji za intelektualnu svojinu koji se isključivo bavi ovom temom. Znate, ne možete da kažete imamo jedan problem, ajde da rešimo izmenom propisa. Zato što veštačka inteligencija utiče toliko na sve aspekte naše života i zaštitu podataka. S druge strane, fundamentalno pitanje koje se postavlja, da kažem, kada je pitanje prava intelektualne svojine veštačke inteligencije, jeste ko je vlasnik tih, da kažemo, kreacija koje je stvorila veštačka inteligencija. To još uvijek nije uređeno. Jer sistem intelektualne svojine prepoznaje čoveka kao autora, čoveka kao pronalazača, tako da dogod je to rezultat, da kažem, mašinskog nekog učenja i veštačka inteligencija, onda se ne može priznati ni pronalazačko pravo, ni autorsko pravo takvim delima, a onda se pita a šta sa onim delima koje se koriste za generisanje takvih kreacija. Tu je zato, kažem, dok se ne donesu ili ne uključi neke propise, pitanje da li će baš i zakon o autorskim pravima možda biti relevantan ili će se donositi i drugi propisi koji će biti krovni, ajde kažemo, za regulisanje pitanja svih tih izazova. Postoji taj etički kod odgovorne veštačke inteligencije koji je, mislim, 2021. godine usvojen od strane UNESCO-a i Evropska komisija, gde praktično odgovornom veštačkom inteligencijom smatramo da, kažem, da se poštuju svi zakoni i propisi, da se, da kažem, poštuju pravila etike i morala i na taj način negde postoji sada i slučajevi od sporovi u svetu baš protiv, da kažem, proizvođača onog GPT-a, baš od strane New York Timesa, upravo za korišćenje tih sadržaja, pa su to neke prakse sudske koje će nam doneti možda i rešenja koje će se implementirati u budućnosti. I Danijela, kad je nešto vruća tema, to znači da pustimo da se iskrčka, pa ćemo se opet videti da vidimo šta je proisteklo iz toga. Hvala veliko što ste bili gošći jutarnjeg programa. Danijela Šutić-Zlatić, pomoćnica direktora Zavoda za intelektualnu svojinu, bila je naša gošća ovoga jutra, a nakon ovog razgovora kratak predah.